Neda Ukradan. Jel znate šta se prvo setim kad se spominje ima Neda Ukradan? Na Zora je svanula i na te, kako se to kaže, odmore gde smo išli i pjevali to kad se svi skupe i tako to. To je apsolutno pesma koja ima jednu neverovatnu snagu, moć, energiju i od prvog dana kad sam je snimila davne 85. godine do danas sa jednakim žarom, jednakom strašću, entuzijazmom, odzivom publike, energijom. Ista ta magija i danas traje. Neverovatno. Čija je to pesma, Neda? Pa to je, autor je Đorđe Novković, melodije. Međutim, čudne su se stvari dešavale oko te pesme. Ona je imala sasvim drugačiji naziv. Zvala se prvo Jovane Labude, pa Milane Labude, pa onda je nastala svađa oko teksta, pa onda je nastao raskid saradnje sa Rajkom Dujmićem koji je bio aranžer. Sve u svemu, jako puno se događaja desilo oko stvaranja same pesme. I nekako toliko drama i suza je izazvala. Dok je bila u studiju još, da smo shvatili da se s tom pesmom mora nešto desiti ili će totalno propasti ili će izazvati takvu emociju, jer ja sam se, kad sam čula tu melodiju koja mi je uz klavir odsvirana onako, meni se jako dopala. Ali kad sam čula tekst, ništa mi se nije dopao taj tekst. I onda smo zamolili Marinu, onda smo mi svi zajedno počeli dopisivati razne stihove i kao što to već biva vrlo često u studiju, svi saradnici koji su od back vokala do ovih drugih ljudi učestvovali, nekako su dali svoj doprinos, jednu sjajnu energiju, ali bukvalno sam se ja zapravo izborila za tu pjesmu, jer niko u nju nije vjerovao. Računajući Đorđe Novkovića koji je mislio da, ajde, pošto se meni ne dopada to Jovane Labude i Milane Labude, ajde kao to nećemo ni da radimo, ajde drugo ćemo nešto. Međutim, meni se to toliko dopalo, ja sam osjetila, ne znam, jednu posebnu ljepotu u toj melodiji i onda sam ja insistirala i kako sam ja jedna ovako vrlo teška osoba što se tiče tekstova. Znači, ja ne bih otpevala nešto što mi se ne sviđa, taman da pucaju u mene. Znači, ne i ne i ne. I to je bitka jedno 6 meseci. Ajde ovo, neću ovo. Ja sam opet smislila to, Zora je svanula. U stvari, htjela sam neko jutro ili suton ili večer, nešto me je tako podsjećalo na neku tužnu atmosferu, doba dana i tako. Drugi su mislili da je to jako bez veze. Sve u svemu, drama se dešavala i kad je konačno ta pesma završena i kad je Mato Došan kao drugi aranžer uskočio, kad smo slušali prvo slušanje celokupnog miksa u slušaoni tadašnjeg velikog Jugotona, jeli najveće diskografske kuće u Jugoslaviji, se desio potres. Ta pesma je bukvalno izazvala šok u sali, svi su ustali i počeli aplaudirati, neko je plakao, neko je ono kao kakva je ovo pesma, šta je ovo. I evo, od tada do danas proteklo je više od 30, pa koliko, skoro 40 godina, 37 godina. Pesma je jednakim žarom, ljubavlju, entuzijazmom, energijom, emocijama i dalje hara prosto, gde god je pevan. Rumunija, Bugarska, Australija, Amerika, Slovenija, Hrvatska, isto. Kažu neki izvođači, neki umetnici da kad je to nešto tako poznato, tako popularno, nekad i mi se to ne peva, jer može Zora je svanula da vam se ne peva nekad. Da li zato što je to zaista jedna ovako, ona je u stvari jedna jako jednostavna pesma. Znate, imala sam ja mnogo hitova u karijeri, ali nekako su ili komplikovane ili dramatične ili ne znam šta.
Ovo je jedna divna pesma koja teče, koju može svak da peva i koju svak razume, pazite, prevedena na 13 jezika. To se dešava u vreme kad nije bilo interneta, kad nije bilo YouTube-a, ni mailova. Da, i sad ti pošalješ nekom, znaš, da čuje da ovo. Ne, on je morao doći, čut Nedu ukraden, pa uzeti, prodati u Poljsku, Holandiju, Englesku, Grčku, Demis Roussos je to presnimio i tako. Tako da je, ima tu neku moć lakoće razumijevanja, koju samo vrhunska umetnička djela imaju. Znači, bez obzira što je ona snimljena na jeziku koji ceo svet vrlo malo razume, jel? Ali vidite kako korespondira sa ljudima drugog govornog područja, drugih nacija, kulture, geografije, jel? I to je divno, to je nešto, znate, što ne samo da me čini ponosnom, nego prosto sam dio tog proizvoda. Ja sam se izborila za to. Ja sam se izborila za baš ovakav aranžman Zore. Jer recimo jedan sjajni Rajko Dujmić, koji je meni do tada divne pesme radio, nije uopšte osetio tu pesmu. I on je napravio jedan bezvezni aranžman koji je country neka verzija, koja se meni nije dopala i ja sam to rekla i on je čovjek uvređen, napustio snimanje, napustio ceo taj proizvod zvani LP, jeli, na kome je imao i 5 svojih pesama. Dakle, ono što kaže se narodski, pukla tikva zbog te pesme. Ali eto, vidite, izborila sam se jer sam strašno zapela bila za tu pesmu. I sva sreća da je to tako, da. Možda ti moji geni, dalmatinski, tvrdoglavi. U svojoj karijeri ste imali milion hitova, milion nastupa i tako to. Ali rekli ste nešto što mene zanima. Izvođač, kad nešto ne želi da otpeva, to je važno, verovatno, za svu tu magiju koju stvara pjesma posle. Pa ja sam apsolutno autorski dio te priče, bez obzira što nama pevačima pripada samo taj interpretativni deo slave, da kažemo, kolača. Ali mi smo sigurno, svi mi, manje ili više, neko više, neko manje. Ja sam recimo, ja sam najtvrdoglavija, najupornija i vjerovatno najnezgodnija za saradnju, ali ja se nekako izborim i istrajem u tome koliko mogu, jeli, što mislim da bi trebalo da se oko te pesme bilo koje desi. I nije to prva. Bilo je tu bitaka još za razne pesme, da. Ali na ovoj sam nekako najviše se trudila, da. I hoću da vam kažem da svakako pevač, ako želi, ako je kreativac, ako nije samo pusti interpretator kome neko donese tekst i kaže pevaj ovo, ovako ti ide melodija. Ja sam, čini mi se, bila mnogo više od samo pukog interpretatora. Jer zato što, znate šta, svaka pesma je jedno javno obraćanje publici, jednom širokom auditoriju. To je jedan trajni dokaz, trajni javni dokaz o nekom postojanju, nekoj slavi. I sad pazite, poruku koju vi šaljete gledalištu, slušateljima, je jedna vrlo obavezujuća priča, ja tako mislim. I nije svejedno šta ću blebetati, ja sad nešto da lupetam, da nekog tamo kunem, mrzim, šaljem neke poruke mržnje, neke egocentrične, crko da Bog da, umro da Bog da, đubre, gade. To preko mojih usana ne bi moglo preći. Zato što ja kao osoba pre svega moram da stanem iza teksta. Pa onda sad da li je to komercijalno ili ne komercijalno, da li su to te sad stihovi in ili, znate, svaka sad generacija ima neku svoju osjećajnost i neke druge jezičke fraze i tako, jel? Ali ja sam ličnost koja vrlo drži do toga šta govori i kako se obraća i kroz pesmu. Ja želim publici poslati emociju. Ta emocija mora biti pozitivna, mora biti lepa, pa i ako je o promašenoj ljubavi, ako je i o rastanku,
ako je neuzvraćenoj ljubavi, ako je o prevari, so what? Life goes on. Ok, došlo doba da se rastajemo, uvijek ćemo da se poznajemo. I ajmo u ime nečega što je bilo lepo, da pričamo, pevamo, slavimo, a ne crkvo da Bog da bude ti zmija oči popila, da Bog da umro na njoj ili na njemu ili šta već. Znači, jako mi je stalo i vrlo vodim računa o tome koja će poruka iz te pesme otići u etar od strane mene kao pevača, nekoga ko šalje to, jel? Moram priznati da ne starite, vi ste ista. Ja vas pamtim takvu i vi ste ista. Kako to? Čini vam se. Ja u stvari nemam kada ostanem, evo. Mnogo radim. I sad, kad mi kažu u kom si znaku rođena lav, u kom podznaku? Magare. Mislim, dupli sam lav, što se verovatno vidi, ali to magare. Znate, ja sam poreklom iz Dalmacije, iz ove unutrašnje Dalmacije, i tamo magare je naša domaća životinja, mislim da me razumete, evo. A zašto magare? Zato što stalno nešto tovarim, nosim, stalno ja nešto kućim, raskući se, opljačkaju, zapale, unište, ja opet ponovo gradim. Ili sam bila zidar u prethodnom životu, ili sam bila Hanuma na dvoru nekog paše sultana, jer pošto volim mnogo sevdalinke i makedonske pesme, onda mi je Ljubo Kešelj, jedan naš sjajni kompozitor i aranžer, koji sjajno svira te sevdalinke, rekao, ti mora da si u prethodnom životu bila Hanuma na nekom dvoru. Tako da ne znam sad, magare, Hanuma, tako. Kroz život kad si umjetnik, kad si muzičar, dešavaju se svakakve stvari. Pročitala sam jedan intervju pa me čisto interesuje. To nisu svaki put neke lepe stvari. Pričali ste kako ste, kad je krenula i pre izvođenja jedne pesme, doznali da vam je otac umro. Isto se slučilo i kad je vama majka umrla. Kako te emocije ostaviti na jednu stranu i biti onaj koji je profesionalac, onaj koji se ne otkazuje, onaj koji je, ma nema veze, tad nema veze ni lafu podznak, ni lafu znak, ta ima veze da je tuga tu i mora da se izađe na scenu? Pa prvo, znate, ja sam rasla u porodici u kojoj smo mi jako bliski i vezani i brinuli se jedni o drugima. Znači, postoje porodice koje tako ode dete i čuju se jednom u godinu dana. Kod mene je to malo drugačije. I sećanje na moje roditelji kojima beskrajno dugujem i koji sam jako zahvalna za sve što su mi u životu omogućili, priuštili, što su se brinuli o mom detetu dok sam ja radila i tako dalje. Ta uspomena na njih neće nikad izblediti dok sam ja živa. Dok postoji moje sećanje, bit će sećanje i poštovanje mojih roditelja. Tako da te neke profesionalne obaveze koje su se desile, koje su bile davno planirane, ne možete mnogo ljudi koji je uključeno u taj neki projekat ostaviti potpuno na cedilu, bilo da je reč o snimanju spota, bilo da je reč o koncertu. Naravno da je teško pevati, znate, kad vam se ne peva i kad ste tužni, kad je ta bol najsvežija. A s druge strane, vi ste neko ko svoj privatan život, svoje emocije, svoje probleme, svoje suze treba da zaključa u neka svoja 4 zida i da publiku ne opterećuje svojim problemima. Jer ono što ti prodaješ, to je neka pesma, neko veselje, neke lepe emocije i raspoloženje. Vi ne možete doći sa gomilom tuge, suza i ne znam čega ili otkazati sve to skupa, a u pitanju su i organizacija, i dvorana, i stage-a, i muzičara i tako dalje. Zato sam ja nastojala da se na površini ne vidi ta moja tuga i drame kroz koje sam prolazila,
I to uopšte nije lako. To zaista treba smoći dosta snage, ali ja sam po prirodi, kažem, eto, odgovorna osoba i vizavi tih dragih ljudi koji su sa mnom deo te priče, čiji sam ja ipak nosilac, jel? U ime toga ne možete jednostavno sad sediti, sad kažem, sad sam neraspoložena, nije mi ni do čega, sad sam bolesna, sad sam, žalim mamu, žalim tatu, žalim naravno i žalit ću ceo život. Niko mi ne brani da ja i jutrima i noćima i danima žalim svoju majku koja mi je bila sve i svja u životu i mog oca. Ja? Ali zaista ovaj posao je takav, to je take it or leave it. Nemoj se baviti time ako nemaš tu psihičku snagu da se izboriš sa svim tim stvarima koje se oko tebe dešavaju. Šta ćemo s ovim mladim muškarcima o kojima govore vaši novinari, koji vas jure, koji vas vole, a vi na to kažete ja svaki put volim? Pa jeste, mislim, pazite, to traženje partnera po svaku cenu, ja to ne razumem. Ja nemam jednostavno tu potrebu ni kad sam daleko mlađa bila. Zato što sam uvek bila obasipana ljubavlju. Bilo u porodici, bilo svoje publike i sada, i naravno muškarcima raznim koji su mi se udvarali, koji mi se udvaraju. Dakle, meni toga, tih komplimenata i te neke satisfakcije ne fali. Što kaže Džiboni, nisam primijetila da neko nedostaje. A što sam neko ko voli svoju slobodu iznad svega, to vam je valjda odgovor na sva ta pitanja gde je tu pored mene kavaljer, čovek života, čovek ovaj, čovek onaj. Mislim, slušajte, razumeti jednu osobu poput mene, to je gotovo mission impossible, zato što, znate to, pratit mene i porodičnu stranu, i privatnu, i poslovnu, i moja putovanja, moje afinitete, sklonosti, moje graditeljske ambicije. Sad sam u Imotskom, sad sam u Lepetanima, sad sam u Beogradu, sad u Zagrebu, sad u Ohridu. Ko će to? Ko će? Može jedino neko besposlen, jako. A ja te besposlene ne volim. Ne bi mogla da imam neko kuće pored sebe koje mi nosa kofere. Mislim, to mi uvijek pomogne neko, ali... Ne volim tu vrstu veze koja je kao ja sam kraljica, ti me sad voli. Ja moram da volim. Znate, moram da se divim nekom da bi taj zasluživao to mesto za stolom u autu, da ne kažem u krevetu. Ja. To je ovako, znate, kad ste u nekim zrelim godinama, kad ste raščistili sa svim svojim glupim promašajima i nadanjima, za koje ste sami krivi, nikome nije terao, ne. I to je ono, sam pao, sam se ubio. Ništa, nemoj se nikom žaliti. Sedi, di si, ni za di si, nisi. Ćuti, plivaj. Tako da, muzika mi je zaista tu bila ovako jedno dobro psihoterapeutsko sredstvo, a Boga mi moja porodica, odnosno moje unuke, kad su mi došle, kako da vam kažem, Bog ih je poslao u najboljem momentu, najdivnijem momentu, kada vam je karijera već, kad ste do tu, kada vam je negde svega dosta i se dođe jedna nova energija, ozrači vaš život, vašu kuću, i unese jednu divnu ljubav, toplinu, smeh, radost. Tako da sam, eto, i zbog njih nekako sa nekim novim entuzijazmom ušla opet neko novo poglavlje svoga života. I to je divno.
Чувствата никогаш не лажат, а токму за тоа говореше и Неда Украден, кога зборуваме за нејзиниот хит, кој што, меѓу другото, и го слушнавме и се потсетивме во ние, Зора ја сванула, и се потсетивме и на неколку важни моменти и периоди од кариерата на Неда Украден, па и нејзиниот личен живот.